narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu pričat ćemo o tome da li smo mi normalni. Evo, posle ovih novogodišnjih praznika, neki plan mi je bio da ništa, pravo da vam kažem, par dana i ne snimam, da i preskočim možda jedan, dva ova videa subotnja, da malo odmorim uopšte od svih ovih poljoprivrednih tema i ovih dešavanja što su nas strefila. Hteo sam da uopšte i vi malo odmorite od mene i da uđemo malo sveži u novu sezonu poljoprivrednih radova i ovih naših videoklipova. Međutim, dešavanja u poslednjih 10 dana mi to definitivno nisu dozvolila, pa sam hteo sa vama da podelim svoja neka razmišljanja i da čujem vaše mišljenje, u neku ruku mišljenje mojih pratilaca, i da vidim ovi koji budu sa strane, koji nisu redovni pratioci mog kanala, a koji budu gledali ovaj moj video, da vidim šta će oni na sve to reći. Šta je to što me je, tako kako da kažem, iznerviralo, uzdrmalo i poteralo na ovako mračno razmišljanje, kako da kažem, ovo preispitivanje šta to nama fali, da li smo normalni? To su, kao što sam rekao, dešavanja iz zadnjih 10 dana. Svedoci ste ove opšte histerije na svim televizijama, na svim društvenim mrežama vezane za štrajk poljoprivrednika u Nemačkoj. Sad, to bi možda i bilo normalno da iza toga nema svuda neke pozadine. Jasno vam je kakva je situacija bila kada je kod nas postojao štrajk i protesti. Znači, mi nismo mogli da isteramo više od 800 ljudi, ajde, prošle godine je bilo 1200 ljudi na protestima. To su bile neverovatne stvari, to se svi pravili mrtvi, kupe šljive, ne smu, izgubit će dozvolu za oružje. Pričao sam već ranije u nekim od mojih videa za te neverovatne izgovore. I pravili se ljudi prosto mrtvi, znači nisu uopšte niti delili te slike tih što smo mi slali, tih traktora, niti tih protesta, blokada, niti je iko o tome pričao na televizijama. Poneka je ova televizija nešto snimala, ali to je sve bilo jadno i bedno. Međutim, sada kada biste upalili televiziju kod nas, bilo koji kanal, vi biste mislili da se ovde samo o poljoprivredi priča. Da li je to seirenje nad ovim problemima koji imaju nemački poljoprivrednici, opšte nemačka poljoprivreda? Da li je to vezano za ovo našu tu jednu od tih dominantnih 4-5 mana najvećih koje sam ja izolovao tokom ovih 35 godina bavljenja poljoprivredom? Znači, kukavičluk na prvom mestu, verovatno na ovim prostorima na Balkanu žive najveće kukavice na svetu. Sledeće je ta neka, kako da kažem, zavist, pa onda posle toga ide konformizam i na kraju ovaj oportunizam koji se kod nas masovno dešava. Vidite šta je, mislim, neverovatna situacija da se ljudi kupuju za 2000 dinara, uništavaju budućnost svoje dece za, ne znam, 2 kile šećera, kilu soli za sendvič i vodu. Znači, ovo je neverovatno. I sad, umjesto da se ovde raspravlja o najvećoj pljački na izborima koja se desila, gde se desilo da su u zgradi vodovoda u Beogradu prijavljeno 221 glasač koji su doselili, ovi bolesnici iz ove SNS sekte, koji su doselili ko zna odakle sve, videli ste, i doseljavali su ljude iz Bosne, iz Vlasotinca, iz Novog Sada, znači iz svih onih opština gde nije sad bilo ovo glasanje što se tiče lokalnih izbora. Ne, ovde svi sad raspravljaju o poljoprivrednoj situaciji u Nemačkoj. I sad šta je najsmešnije? Najsmešnije ovi bednici kojima su izgovori bili: te nisu registrovani im traktori, te nemaju saobraćene, te su u kvaru, te nemaju goriva, te deću ja sa 539. Sve ti bednici i, kako da kažem, lupine od ljudi koje su takve izgovore davali za vreme protesta gde smo se mi borili za prava poljoprivrednika, koji uzgled mi nismo još ni blizu to šta Nemci da izgube još 100 puta koliko sad ovi hoće da im uzmu, i dalje će imati više nego mi. Međutim, to sam počeo da kažem, znači ti svi ljudi koji su imali milion razloga da se ne pojave, sada samo šeruju i dele te snimke nemačkih poljoprivrednika, blokada puteva,
dive im se i na kraju, posle svega toga, još kreću u neku vožnju traktorima masovno svuda po ovom Balkanu, svuda se vozaju ovo sad za Božić, znači da se čoveku utroba prevrne da povrati ovo je neverovatno koji su to jadnici. Znači nije smeo, ja ga zovem letos, dođi čoveče, izađi na proteste, tu imaš 2 km odatle blokadu, on ne sme da izađe, a sad mi šalje slike kako se vozaju po centru sela njihovom sa zastavama, bacaju petarde. Ovo je neverovatno. Znači sad odjedanput svi su uspeli da registruju traktore, popravili su te kršine, ludilo, a i najsmešniji ovi što su zavisni, znači to je jedna od interesantnih stvari, znači kukavičluk, kada se izmeša sa tom zavišću, onda se dobija ta situacija koja je kod nas, znači ovo kao jao i vidi, samo izašli, država im kupila traktore, bogo, sad jedanput pogledaj kakve Nemci imaju lepe traktore, izlaze ljudi, kako su složni, pa da ste vi normalni, vi poredite Nemce i nas, pa ovdje mafija vlada, idu ljudi tuku, ubili su čoveka, novinaru su spalili kuću, tuku ljude, batinaši na mostu, jeste vidjeli protesti u Šapcu šta se dešavalo, jer su čekićima lupali traktore, tukli ljude letvama, ste vi normalni, vi poredite ovo i Nemce, pa Nemci tamo policija im pomaže, ministar poljoprivrede nemački je sa poljoprivrednicima. Ovdje ministar kaže da smo mi nezahvalnici, da treba budemo srećni što nismo na ratištu, što nismo zaratili s Kosovom. Ja ne znam šta je s ovim narodom, ovaj narod toliko retardiran i blesav. I ne treba uopšte ništa gore od ovog svega, nego sad ovo videli ste ova dešavanja sad za Badnje veče ovo. Što su za... Znači, ljudi, kad ih organizuješ, praviš te neke sastanke, pokušavaš da im objasniš, ne možeš ih skupiti, stalno nešto im fali, nemaju nekih sredstava. Sad debili nakupe 20 meteri drva, naslaga neke lomače i pale i prave Badnje veče. Koje je to Badnje veče? Ste vi normalni? Pa zna se kako se palio badnjak. Tradicija postoji paljenja vatre i to, ali to ovo, 20 kubika drva naslaga, doneli 5 kamiona guma pale ludaci. I to su sve ti ljudi što im neki đavo fali. Znači, niko ne priča šta se dešava, koje mi probleme imamo u državi, šta je ovo ljudi moji. Pogledajte šta nam rade ovi iz Ministarstva poljoprivrede, pogledajte šta oni uvode, koje oni glupo. I ovi opet napadaju pregovarače. Umjesto da napadaju ministarstvo, oni ih pregovarači i non stop neka priča, to su Nemci i njih neće prodati vođe. Pa otkud znaš kad nikad nisi... Kako ti možeš znati kad nikad nisi bio protestima? Otkud ti znaš šta se dešava? I onda još smešnije, ovi što su bili 2011. kad je organizovao SNS proteste, kad su rušili ovu vlast koja je bila koliko toliko demokratska naspram ovih indijanaca. Zamislite, oni se fale time još. Ja ovo ne mogu da verujem. Ovo šta se dešava u ovoj zemlji, uopšte ovdje na Balkanu, vidjeli ste, imali su i ove kolege u Hrvatskoj protest vezano za ovo svinjokolj i to. Definitivno nešto nam fali. I zato mene zanima vaše mišljenje, da vi ispričate kako vi osjećate se, šta vi mislite o ovome, da li je ovo normalno što mi radimo, da li ćemo mi izgubiti ubrzo državu zahvaljujući ovom žvalonji i ovoj sekti koju on vodi. Ne znam, ja sam totalno ostao bez teksta. Koja je ovo nekultura, koje je ovo divljanje? Znači, gluposti neviđene, gluposti neviđene. Ne možeš da izađeš na proteste, a vozaš se za Božić i Badnje veče. Glavna stvar, šalju mi ljudi na Facebooku, u inbox mi šalju kako pala na -10 traktor. Ste vi normalni, čovječe? Koje su to ludaci, šta je ovo s ovim ljudima? Još jednom, vi eksperti, što palite traktore po mrazu, da ste tako bili ažurni kad su bili protesti i da ste onda mogli da upalite traktore. Meni je jasno da ste vi onda bili u kvaru i da ste svi sad popravili traktore. Da ste onda mogli da upalite traktore, da ste izašli na proteste, mi bismo dobili sve što bismo zahtevali. I onda biste vidjeli i u Beogradu i blokadu parlamenta i ministarstva. A ne što sedite stalno kući, čekate da vam neki drugi ljudi reše vaše probleme i onda još ih kritikujete i pljujete za vašu nesposobnost. Zamisli, sad svi jedan put upalili i vozaju se za Badnje veče i za Božić. A niko ne može da upali, uzet ćemo oružje. Pa kako vam sad ne uzmo oružje? Kako vam sad ne uzmo oružje? Kako sad imate svetlo? Mi smo bili tu u jednoj opštini, 40 ljudi došlo, nijedan nema registrovan traktor. Nijedan nema registrovan traktor. Nijedan, ne može proteste.
Kažem im, čovječe, stoji ispred, iza nas milicija, možeš ići čime hoćeš, ti moraš biti obezbeđen na putu, pismo prijaviti. Ma kakvi, neće oni poštuju pravila. Kako idu do njive, da li odnesu traktor helikopterom, pa ga puste, pojma nemam. Onda se ne boje milicije. Znači, to su takve kukavice, takvi ljudi zavisni. Znači, to je neverovatno, neverovatno. Ne smeta im što Švabo ima traktor u 200.000 €. Ne smeta im to. To je takva prokletinja. Sreća, samo što mi nećemo još dugo imati državu zahvaljujući ovakvom narodu i ovoj sekti koja vlada ovdje kod nas. Ja ne mogu da verujem. Mi definitivno nešto imamo neki ozbiljan problem na ovim prostorima. To bi trebalo neki tim psihijatara da istraživa šta se s nama dešava i zašto smo mi došli na ovaj nivo. Pročitao sam neki post na Facebooku, neko je poslao, kaže nemojte paliti drveće, nek palite knjige, vama su knjige neprijatelji. Ovo je tačno tako, znači narod je totalno nepismen, ne smeta mu izborna krađa, ne smeta mu, to je kriminal, ne smeta mu, ne želi slobodu, ne želi pravdu. On želi da pali vatru, da se vozaju ko budale kad ne treba, a kad se kaže krećemo za Beograd, hoće da se šlogiraju. Kad se kaže ćemo da izlazimo na autoput, idu kući, odmah uzet će mi oružje, kako ću da lovim? Hapse se inspektori, hapse se policajci koji su hvatali kriminalce, koji su otkrili ovu SNS proizvodnju droge u Jovanjici. Znači ti ljudi se hapse, suspenduju se, dobijaju otkaze. Međutim, ovdje se priča o neverovatnim nemačkim seljacima koji se bune što će im uvesti porez na traktore pri registraciji da plaćaju po konjskoj snazi. Pa to kod nas postoji od uvek, mi to plaćamo već 100 godina. I sad s takvim budalama mi imamo posla i zamislite sad to poređenje s Nemcima. Non stop na televiziji, na svim kanalima, ove džukele novinari. Znači, to je neverovatno. Znači, dođu, snimaju, ja sam dao 5 intervjua, rekao sam na RTS-u sa ugašenom kamerom, nikad ništa prikazao nije za vreme protesta 2022. godine u avgustu. Sad, Veran Matić daje izjavu vezano za poljoprivrednik, pazite, ljudi koji nemaju pojma šta je krava, šta je ker, šta je kuruz, i sad on priča kako su nemački poljoprivrednici organizovani masovno, izašlo 100.000 traktora na 260.000 gazdinstava. Pa ovo je fenomen što kod nas izađe 1000 ljudi, kakvi smo mi ljudi, kakve smo mi kukavice i bednici. Znači ovo je neverovatno. Pogledajte ovo, i sad svi, i u celoj toj tragediji, znači te 3 stvari sam rekao, znači prvo, samo Nemci, protesti, slike, vide i Nemci se vozaju, kipuju đubre, Boga, oca, možeš misliti jaka stvar, kipuju đubre. Sljedeća stvar, paljenje tih idiotskih, ne znam ni kako kažem, lomača koje bi mogli da spale omanji grad. Treća stvar, vozanje traktor. I četvrta stvar, pljuvanje po udruženjima koja su pokušali nešto da promene, da se pomogne poljoprivrednicima, da opstanu mala i srednji proizvodnja. I sad svi ti što ništa nisu mrdnuli, oni su prvi sad ovo za gorivo, podnose račune, kako će da, dokle imaju vremena da preregistruju gazdinstvo. To se uzludali, te treba im objašnjenja, te hoće proći računi za gorivo, šta treba da piše računima za gorivo. I onda mogu da pa da ste tako aktivni bili kad su bili protesti, mi bi pojeli ove ludake iz sekte, oni bi svi već bili po zatvorima i po ludnici, da ovaj bi bili ludnici, ovi u zatvorima. Ljudi, šta se s nama dešava? Daj, osvestimo se ili treba stvarno da nestanemo kao narodi, uopšte narodi, neću da pričam o drugim narodima okolo, ovdje pričam o situaciji u Srbiji. Znači, molim vas, pišite mi vaše utiske na ova dešavanja i šta vi mislite, šta nama fali, da li nešto možda se promeni, da li ima šanse da mi krenemo nabolje ili je definitivno ovo kraj bilo kakvog srpskog slobodnog seljaka i uopšte ove države naše. Joj, iznervirao sam se jako već danima, ovo u meni gori, ne znam šta da vam kažem. Ljudi, morao sam to da kažem, zato što pokušavam da na ovom kanalu ljudima pokažem, mlađim poljoprivrednicima kako se radi i kako ne treba neke stvari da se rade. Pokušavam da edukujem ljude, pokušavao sam da povezujem ljude sa raznim firmama, tako da se osjećam dužnim pošto imam neki uticaj. Znači ja moram da kažem šta se dešava i da pokušamo nešto da promenimo. Uglavnom, eto, toliko od mene za ovaj video. Nastavit ćemo sa ovim sljedeće nedelje, nadam se, veselim klipovima.
vezanim za direktno neke radove na polju. Hvala vam na gledanju, ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, dijelite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!